Dobar dan, dobro jutro u stvari i dobrodošli na vlog... U vlog nastup. Nisam stigla ništa da se snimim dok sam se spremala, zato što mnogo kasnim kao i uvek. I bukvalno sam se spremila za pola sata. Za sada idem da parkiram kola u centru grada i da se nađem sa ostatkom ekipe. Danas igramo u Kačarevu na Slanini Jadi. Tako da, nadam se da ćemo nešto jesti. Šalim se, ja nisam ljubitelj mesa, baš me briga za slaninu. Tako da, eto, to mi je kratak uvod. Ovaj put ne idemo autobusom zajedno, pošto nije nam nešto ni predaleko. Pogotovo meni iz Pančeva. Tako da, eto, to bi bilo to. Nemam pojma sad šta da kažem, malo sam žurila pa sam se umorila, zbrzala i sad kao kontam, valjda ću stići sve na vreme i razmišljam da li sam spakovala sve. Tako da, eto, igrat ćemo tri koreografije i ne znam, vidjet ćete sve što treba da vidite i nadam se da ću snimiti ovaj vlog zapravo. Napadak drži u krivom. Pančevo. Bolje vas snašli. Kako se osjećate povodom današnjeg koncerta? Isuširao sam se. Dobro. Spremni, jači nego ikad, sa nalakiranim noktima. Mi ćemo sad u kolima da popravimo kako znamo i umemo. Za početak idemo do pekarice dok sačekamo ostatak da mi neki ljudi koji veći to kasne. Da mi neki doručkujemo. Da, ja neću doručkovati, gladna nisam. Gladna tebi. Meni se pije kafa. Miro snimi, Miro snimi. Još ništa nismo probali. Da, znači dok ne krenemo da zamezemo i videli smo Mekić i ja neko vino od jagode, to ćemo da probamo. I sad je ovdje neka raketa koju ćemo to, ali to moram da jedem, nisam ništa jela. Od jutka sam gledala nas jela, ne znam, Miro. Eto, nismo ništa jeli, tako ćemo morati probati nešto da zamezemo. Doručak je na nivou. Da, doručak je na nivou. Pa sam dve cigare i kafa, pa ne, bare meni. Tako da, jedna može danas da prođe. Da, kad budemo degustirali nešto, javljamo vam utiske. Ovdje malo ima puno ljudi. Malo je gužba. Da, ima šećerna puna. Megi. Šećerna puna. Dvojka majmuna. Čepak je. Jesi, ja. Naravno. Naravno. Nisam. Evo, ako mi kad smo bili na turneji, ti ovo ne znaš, kad smo mi bili na turneji u Portugaleteu, isto smo ovako sedeli u kafiću i ja sam se jedina bila spremila i svi su morali u kafićima da se spremaju, samo je mene bilo briga, kao i sada. Tako da, evo kako izgleda kad igrate folklor, a ipak vam ja daj! A ipak trebate da se spremite. Ja sam da kažem, ovako izgleda kad igrate folklor, a želite da popijete kafu i da izgledite u kafiću. Malo prije ova rečenica nije imala smisla. Ovo je, ja se kažem, pet friendly pošta na sađu. Jedva smo pobjegli iz gužve i sad idemo konačno da se spremamo. Gledam. Ovo je bila teška priča, teška borba sa ruljom koja je došla da gleda slanina. Dva put i tako je izbred treće. Zgura smo se. Nam treba studer da primi, ne? Ne? Molim. Pa da. Mozak nema. To znam. Cvetković, u kremne? Nismo. Još tri daj. Aha, ako hoćeš igre.
Ovo nije moja šubara. Možeš da ideš solo sa Samirom, to je za ciganskom. Ugo, da smo svetlo dana. E, ljudi, koncert smo završili, da ću dobiti upalu mozga. Završili smo koncert. Kako, o tome nećemo. E, a sada? Strašno. Okay. E, sa... Jau! Pondrija. E, sada idemo na ručak. Ne znam, pratim tamo njih. Tek da se vidim na svetlo ovako. Ne izgleda mnogo loše s obzirom koliko sam se umorila. I mokra mi glava. I sad idemo da negde ručamo i onda idemo negde... Neku slaninu. Da nešto popijemo. Mislim da je ovo najkraći koncert vlog ikada. Ništa nisam snimala. Toko smo žurili, toko smo imali malo vremena da se preslačimo, da nisam stigla. Tako da... I'm so sorry. Dvije dojke u djevojke, jedna guska vodu.